Ušće, BKK Radnički, Jugoplastika, Barcelona, Limoges, Panathinaikos, PSG Racing, Unicaja, Real Madrid, Baskonija, Lokomotiva i CD Vita. Od 1971. do 2012. godine pravljen je taj spisak timova koje je vodio. Ipak, suvoparno nabrajanje klubova koje je sa klupe predvodio ne znači mnogo. Drugi spisak mnogo je zvučniji. Tri puta prvak Jugoslavije, jedan osvojeni kup Jugoslavije, četiri puta šampion Evrope, jedan kup kralja, šampion Španije, dvostruki šampion Francuske, dva kupa Francuske, grčki kup, kup koraća. Ipak, i pored svih uspeha, i dalje je svestan sebe. Još je u igračkim danima znao da kada bi bio trener, nikada ne bi sebe uzeo kao igrača za svoj tim. Nakon perioda provedenog u Radničkom i Crvenoj zvezdi, na preporuku Aleksandra Nikolića postaje prvi trener Jugoplastike, gde počinje nagli uspon njegove trenerske karijere. Počinje stvaranje tima oko dva najveća talenta Dina Rađe i Tonija Kukoča, za koga je isticao da je najbolji igrač kojeg je ikada trenirao. Te sezone Jugoplastika je bila treća, ali bio je to samo zalet za ono što je usledilo, a to su tri uzastopne titule prvaka Evrope. Domaće prvenstvo nekadašnje velike države bio je za Jugoplastiku lak plen. Sledeći izazov bila je Barcelona, koju je prethodne dve sezone izbacivao na finalnom turniru Evrolige. Istorija će se opet poigrati jer je sa Barcelonom stigao do finala elitnog takmičenja gde ga je čekala upravo njegova bivša Jugoplastika. Sredinom naredne sezone preuzima Limoges i predvodi tim do titula u Francuskoj, ali i do završnice Evrolige. Smatrani su outsiderima u Atini, ali su prvo u polufinalu izbacili madridski Real sa Sabonisom, a zatim i moćni Benetton predvođen Kukočem u finalu. Tako Božidar Maljković sa drugim timom treći put postaje prvak Evrope. Selidba u Panathinaikos, koji je bio razočaran drugim mestom u domaćem šampionatu, bila je naredni korak. Iako ni sa Maljkovićem nisu uspeli da postanu prvaci Grčke, osvojili su kup, ali i sada već po navici Evroligu. U Španiji je radio u Unicaji, Realu i Tau Keramici, a najveći uspeh u ACB ligi ostvario je 2005. sa kraljevskim klubom kada su osvojili špansko prvenstvo. Usledila je epizoda u Lokomotivi, a zatim i povratak na prostore bivše Jugoslavije kada je Maljković postao trener CD Vite 2012. godine. Danas je na čelu Olimpijskog komiteta Srbije i osim na svim aktuelnim zadacima u vezi sa brigom o najboljim sportistima Srbije, trenutno radi i na rešavanju organizacionih izazova usled odlaganja olimpijskih igara u Tokiju za narednu godinu. Za emisiju Sportlight, ekskluzivno o svim detaljima bogate košarkaške karijere koja se svakako ne može lako sažeti u svega nekoliko minuta najave, govori proslavljeni srpski trener Božidar Maljković. Dragi gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sportlight. Koleginica Aleksandra Divojević je toliko sve ovo lepo napravila u ovom uvodnom prilogu da ja, Božo, nemam mnogo toga da dodam u ovom uvodu. Dobrodošli u našu emisiju. Hvala. Videli smo ove zaista fascinantne podatke iz vaše karijere. Da obavim ovaj formalni deo, danas ste ovde i kao predstavnik Olimpijskog komiteta Srbije. Ali ajde da počnemo od košarke, tamo gde ste iskazali svo svoje umeće i ljubav, da kažemo, što je očigledno neophodno da bi čovjek bio uspešan u poslu kojim se bavi. Videli smo da ste već sa 19 godina vi postali trener. Koliko je važno da je čovjek svestan svoje realnosti, da ima realnu sliku o svojim mogućnostima, ali opet da se ne zadrži na tome, već da ima i neku dozu smelosti, da ima neke snove koje pokušava da ostvari, da nadmaši tu svoju realnost u kojoj se nalazi. Vrlo bitno za svaku profesiju, pa i za moju, je strast i ljubav, kako ste vi nazvali. To je potpuno isto. Ja sam u košarkaško kolo, da tako kažem, ušao u Kraljevu u vreme Ducija Simonovića, u Slogi, čiju iskaznicu imam i dan danas, jedan od rariteta i veoma dragih uspomena. Dolazim na Novi Beograd, tu pravimo košarkaški klub Ušće, zbog velikog kriminala, ubistava, tuča, krađa i tako dalje, 12.000 ljudi je živelo u toj mesnoj zajednici, vojna lica, teško kontrolisati tu omladinu i mi na nagovor, moram reći, policija Novog Beograda i komunista, osnivamo taj klub. To je zanimljivo, nisam do sad čuo tako tumačenje, stvaranje nekog košarkaškog kluba. Baš tako je bilo. I naravno nas jedno desetak
osnivača, da tako kažem, pravimo taj košarkaški klub koji, gle čuda, svake godine skače po jedan rang takmičenja. U momentu kad smo ostali bez trenera, Milan Grbić, naš trener, odlazi u vojsku, igrači su u stvari de facto u slačionici izabrali mene. I eto, toga trenutka neprospavanih noći, jer trener i igrač ni slučajno nije isti posao, tim mojim drugarima s kojima sam se i švercovao oko trenera, sad treba da budem autoritet i da budem ono što nikad nisam bio, a to je trener. Tu kreće moja karijera uz veliku, veliku pomoć mojih drugara, s kojima sam i dan danas u Šest Kaplara ostao veliki prijatelj, prijatelj za uvek. Ja krećem, Crvena zvezda, Jugoplastika i tako dalje, radio sam u 7 zemalja. Jedino što ste slučajno, pošto sam na puno mesta radio, zaborili ste, sam bio selektor Slovenije 3 godine. Ne, to bi spomenuo ja, ali da. Ali ne. Tako da, eto, u to košarkaško kolo lako se uđe, ali da. Teško, teško se izlazi i to nije samo moj slučaj. Dobro, ali ova karijera je zanimljiva i specifična. Jer, ajde, nećete se naljutiti ako kažem da ste niotkuda napravili ime. Šta hoću da kažem, znači, znamo, naši treneri su stvarno fantastični i uspešni. Uglavnom, iza njih stoji bivša igračka velika karijera, Obradović i tako dalje, da ne nabrajamo ostale. Tako da je to zanimljivo da ste praktično sami sve stvorili. Znači, niste imali neki trenerski background, niste imali igrački background i to je dobar primer za bilo koga koja se bavi nekim poslom da je sve moguće. Pa jeste, moje kolege, veliki treneri, da tako kažem, su imali neku pomoć ili sa igrača i velikih autoriteta ili velikih klubova. Imali su klubove iza sebe, imali su regije iza sebe, da tako kažem. Ja nisam imao nikoga. Krenuo sam sam, verovao u sebe, video da mogu. Sada me pitate, posle toliko vremena, šta je to što mi je dalo tu vrstu optimizma, ja ne znam da objasnim. Ali neki zov, neka intuicija koja se i kasnije pokazala da postoji u mojoj glavi i u mom duhu me je vukla napred. Tim sam i ponosniji, što naravno kasnije sam imao tu sreću, veliko zadovoljstvo i čast da radim s jednim profesorom Acom Nikolićem, sa velikim Rankom Žeravicom, da od njih učim. Nije me nikad bilo sramota da kad dolazi neki veliki strani trener tipa Kondrašina, Gomeckog, Bianchinija, Giancarla Prima, Diaza, bilo kojih velikih trenera evropskih, da idem, da se negde sakrijem i da pišem njihove vežbe i njihovu košarku. I da ja od toga selektujem ono što meni treba. Da, to je zanimljivo. Gotovo da nema nekog vašeg dužeg intervjua gde niste uvek u zahvalnost spominjali profesora Acu Nikolića, Ranka Žeravicu, da vam je to u trenutku kad ste svi čudili što ne preuzimate neki tim, da ste vi hteli da budete njemu asistent. I imam neki utisak da to možda danas nije slučaj, da mladi treneri polaze možda od sebe, da su Bogom dani, da ima i neka doza nadobudnosti možda u tome, da naravno da košarka napreduje, da su neke stvari zastarele umeđu vremenu, ali da je uvek dobro imati nekog mudraca pored sebe. Pa ako pogledate NBA, oni su i krivi i zaslužni za to. Zašto su krivi? Zato što su automatski velike neke igrače odmah proizvodili u trenere. Ali ako pogledate svaku klupu NBA i timova, možete da vidite jednu, dve sede glave. Dovoljno je da u toku utakmice dve, tri informacije da mladom čoveku i da spasi utakmicu. Tako da, jeste, to ste dobro primetili, to je dijagnoza, to je konstatacija. Ja to mogu da kažem sa pouzdanom tačnošću, zato što su moji igrači koji su sada postali veliki treneri, i jedan Duško Ivanović, i Perasović, i Luka Pavićević, ne znam, Sretenović, Žan Tabak, i ostali iz drugih zemalja,
upravo to mi govore, nedostajala mi je ta vrsta nadgradnje, da budem pored velikog majstora bar godinu dana. Mislim da to nedostaje današnjoj generaciji trenera. Bili ste, videli smo ovu impresivnu, ovaj put vaš životni, košarkaški, razne zemlje, gradovi, timovi. Verovatno već znate odgovor koji ću vam postaviti, koji vam je ipak tim nekako u srcu ostao najviše? Jugoplastika. Svako od nas ima svoje životno delo. Moje životno delo je Jugoplastika. Kao što, ne znam, Tanjević ima Bosnu, ne znam, Željko Panatenajko. Svako od nas trenera ima svoje životno delo. Ima odličnih trenera, nema mnogo, ali ima odličnih trenera koji i nisu bili prvaci Evrope, ali su svoj posao kao vrhunske zanatlije radili jako, jako dobro. Jugoplastika zbog sticaja okolnosti. Limož po količini uloženog rada. U Limožu i dan danas pada kiša, ima vrhunski porcelan, dosadan grad, ali zdrav, 83 godine da. Prosek života, najveći u Europi. Dakle, treniraj, jer drugo nema šta da radiš. Jel? Kao u Zadru u toku zimskog perioda. Da li je moguće da danas, to mislim da je to jako teško u košarci danas, da praktično stvorite jednu ekipu koja će biti, godinu sad u Jugoplastici, znači to nije ni budžet, to nisu ni imena odmah, to su mladi talentovani klinci koji su samo to u tom trenutku. Vi ste pravili strateški koje vam pozicije trebaju pojačanja, ali morali ste baš da pogodite. Da li je moguće danas stvoriti praktično ni iz čega, da kažemo, ne baš ni iz čega, ali sa jako tankim osnovama ekipu koja može da uradi to što je tada uradila Jugoplastika ili Partizan, ako ćemo, mislim, naravno. Nije moguće, nema šanse. Dok važi pravilo, a važiće, da igrač može pre 27. godine, odnosno kad god će, sa 18-19 godina, vrlo mlad, da ode bilo gde, to je nemoguće uraditi. Evo, ja postavljam pitanje, šta bi uradio Mirko Novosel da je Dražen otišao iz Cibone ranije? Šta bi ja uradio da je ne samo Kukoč Rađa, nego, ne znam, Zoran Savić, bilo ko od njih otišao ranije? Ne bi uradio ništa. Ili moj prijatelj Tanjević bez Delibašića ili Varajića, ili Raše Radovanović. Bez jednog od njih ništa ne bi uradio. Dakle, dok je to pravilo na snazi, a ono nije dobro za stvaraoce, jer jedan trener je kao vajar. On kleše svaki dan jednu skulpturu, zamišlja svoj tim i kupuje i uzima materijale i vaja i kako on želi. Zato sam ja u Split doveo Sretenovića, Duška Ivanovića, kasnije, jer sam znao da ću jednog dana da odem, doveo sam najboljeg pleja u Evropi, Naumovskog, koji je to pokazao, igrajući za Benetton i za Efes, jednoga Zorana Savića, koji je najtrofejniji srpski igrač, i recimo Aramisa Naglića, jer sam znao da ću otići. E sad, desilo se nažalost i na neku vrstu sreće, jel? Da baš protiv te moje Jugoplastike godine kad sam otišao, igram u Parizu finale i izgubim od svojih. Ali trener mora da misli za klub 120% da bude u fokusu, da tom klubu bude bolje i da napravi pravi tim. Ja kad sam, već smo bili prvaci Evrope, prvaci Jugoslavije, kad sam rekao da hoću dovedem tri igrača, uprava se smrzla, ne smije niko da me pita ko su. Jel, da bi došao Zoran Savić, koji me je posle saranio u finalu. Ta isti Zoran koga sam ja doveo. Da li vam baš bilo malo lakše da je to on bio, ne neko drugi? Ja sam rekao, ako gubim finale, daj Bože, da uvek izgubim od svojih. Da. Prosto je šteta što smo funkcionisali u takvim nekim uslovima, da vidimo šta su Amerikanci napravili od ovog filma o Jordanu i o Chicago Bullsima. Zamislite da ste vi imali mogućnost da se prati vaše stvaranje šampiona, kako bi to bilo zanimljivo sada. I znači, podjednako zanimljivo što se mene tiče. Ali evo, nešto iz tog filma, svi pričamo o Jordanu, ali ja bih se vratio na trenera, na Collinsa. Koji... Phil Jackson ili Collins? Pardon, Phil Jackson. Bio je Collins, da, Collins je bio pre njega. Da, ali na Phil Jacksona koji je
isto morao da sklopi neverovatno različite karaktere. Znači, svi ti igrači su svako za sebe fantastični, znaš se ko je vođa tima, zna se šta je Rodman, zna se šta je Scottie Pippen, Kukoč kasnije, ali ovaj, tu je ipak potrebno da neko to sastavi. Znači, govorimo sad o trenerima, znači, igrači rešavaju utakmice, ali evo, ta priča je stvarno inspirativna za ljude koji vode ekipe. Pa jeste, uloga trenera je velika. Ovaj, ajde da ne budemo, da ne pričamo svašta, možda najveća. Jordan u jednom intervjuu sa Ivicom Dukanom, koji dan danas u Chicagu, scout, moj igrač, kapiten prve godine Jugoplastike, je upravo to rekao. Trener je najvažniji. Evo, izaberite pet najboljih igrača NBA-a, sa lošim trenerom, ja ću sad da izaberem najboljeg trenera sa, da tako kažem, drugopozivcima, pa ćemo da ih namučimo. Trener jeste bitan, Phil Jackson je uspeo, zahvaljujući svom karakteru, ja sam bio gost Chicaga, baš zbog dolaska Kukoča, bili smo kod Jerry Krausa, kasnije i on dolazio ranije u Split, posle toga je dolazio u Atinu, upoznao detalje iz toga, iako iz tog života, stvaranja toga tima, znam koliko je Jerry zaslužan, posle toga ulazi u konflikt sa Jordanom, ja film nisam video, ali znam jako dobro šta mi je Tony pričao i tako dalje. Teško je voditi veliki tim. Kad pominjem Jacksona, znači ima jedna situacija, vama će biti zanimljiva, jer Jordan ne igra tu sezonu, treba se reši neka utakmica i Pippen promašuje celu utakmicu. I sada, znate kako u NBA-u uvek ili Jordan ili taj sledeći, taj dobija loptu, to je jednostavno neko, tako je. Njihovo kruto pravilo. Da. Međutim, on traži od Pippena da doda loptu Kukoču i on se ljuti i neće da uđe u igru. Jeste, to je završna akcija iz auta, bila, gledao sam. I Kukoč daje koš, ali opet, znači, to je taj trenutak kada je trener osetio da kocko se, verovatno, ali je znao. Najteži put, svaki igrač ima problem kad ide u NBA iz Evrope. Jel hteli, ne hteli, na leđima mu piše Made in Europe. Mm-hmm. Toni je imao možda najteži put. Ja to znam iz razgovora sa njim, znam za sve te probleme i ima jedna anegdota, te godine kad je on igrao bezbol, prešao i napravio pauzu godinu dana, samo jednom je došao u njihov trenažni centar. To je jedan hangar koji ima sve, ali nema parče luksuza. Nema nijedan deo da kažete ovo je luksuz. Čuveni Chicago. Tu im je i teretana, i spa centar, i Jacksonova, i Krausova kancelarija, tu su od skauta isto kancelarije. Jordan je došao i rekao, Filu, izaberi tvoji prvi pet. On je uzao ovih drugih i dobili su taj meč 20 razlike, da bi Pippen se naljutio, koji je inače sjajan momak, Kukoč ga mnogo voli, šutno loptu, tamo neki stakleni zid koji deli novinare od sale za trening. Toliko o veličini jednog Michaela. Da. Evo, neću još mnogo o tom filmu, ne znam da li znate taj detalj kada su rekli, kada je Jordan rekao da je možda najbolja utakmica koju ikad odigrao trening utakmica, ne znam da li znate za to. Pred čuveni i verovatno jedinstveni Dream Team pred Barcelonu, imali su trening. S jedne strane je bio Jordan, u drugom timu su bili Magic, Barkley, i ne znam sad ko još. Da. Uglavnom, prvo polovreme su ih dobijali lagano i počeo onaj njihov trash talk, kako to zovu, provociranje, gde su Magic i Barkley pogotovo počeli da zavitlavaju Jordana. I onda je on na polovremeno skupio svoj rekord, znači sad ja uzimam loptu. Pa jest. I kažu da je to bila takva utakmica, ima i snimak gde Magic Johnson na kraju iz besa isto napucava loptu nogom, počeli su malo da se tuku na treningu, kaže da je to bio najtakmičarskiji mogući ritam koji je mogao da bude viđen. I Jordan kaže da je to možda najbolja utakmica po imenima, po energiji, po svemu koji je odigrao. Nisam gledao, nažalost, film, nisam stigao, ali je i Crvena zvezda imala u Solunu meč protiv North Caroline, jel? I isto nam je ukrao loptu na 6 sekundi pre kraja i dao odlučujući koš. Ja mislim da je on najbolji igrač svih vremena. Ja bih voleo da se pojavi neko bolji, ali on je čudo u svakom pogledu. Ja ga znam još sa fakulteta i kad sam vašem kolegi dojenu Danilu Šotri javio
da sam upravo video najboljeg igrača svih vremena, Šotra, pošto prati košarku, zna dobro, bolji od, ne znam, Chamberlaina, od, rekao, bolji. I eto, pogodio sam, nije ni bilo teško pogoditi. Da. Vratit ću vas na Split i Jugoplastiku. Pored hemije koja je postojala između vas, rukovodstva ekipe, a znamo koliko je teška sredina Split za bilo koga ko se bavi fudbalom, košarkom ili bilo kojim sportom, grad je disao sa vama. Znači, nevjerovatno da neko ko je došao iz Beograda, potpuno nepoznat za okolinu, uspeo da digne ceo grad na noge i da vi i sami izjavljujete da nikad niste imali ni jedan problem tamo, da naprotiv ste ostvarili prijateljstvo za ceo život. I kako vam je Split poverovao? Pa to je proces koji traje, jeste. Ja dolazim kao anonimac. Za njih anonimac u Srbiji već. Mm-hmm. Sam imao dobre rezultate i radeći u Zvezdi, ja mislim da sam jedno 18 godina radio pre mm-hmm. nego što sam dobio taj poziv iz Splita. Ne zato što su oni hteli mene, mm-hmm. već zato što niko nije hteo. Jer je to bio mlad tim, juniorski tim, nije bio toliko jak. I Split mi je poverovao zato što ni svetla na gripama se nisu ugasila, mm-hmm. što sam ja u svakoj svojoj izjavi i držao igrače na okupu i davali smo dobre izjave za štampu, nikad nikoga nismo vredili, nikad nikoga nismo pocenili, jer ja to nisam dao. Od ekipe koja je formirala mišljenje svi su protiv nas, u Beogradu nas mrze, kad su delegiranje sudija u pitanju, ja sam rekao da samo ja imam pravo da govorim o sudijama. Imali smo divnog, poštenog čoveka Lole Tantića, starog krstaša koji je delegirao sudije, imali smo veliko ime evropske košarke profesora Šapera i ta objektivnost uopšte nije dolazila u pitanje. Mm-hmm. Tako da taj ugled se gradi. Da, a pomogli ste im, znači, da preskoče taj, nije mali neke grad. Neke bolesti. Nije mali grad, ali opet su se bavili stvarima koji su ih limitirali. Znači, uspeli ste da preskočite. Imali su neke dečije bolesti koje sam da. Odstranio, borio se svaki dan sa svima njima. Bilo je, znate kako, kod mene u Lici kažu, ja sam i rođen u Lici, i moji su svi Ličani, sekera koja se loše nasadi, navraga nasadi, ceo život žulja ruke. Tako je isto i u sportu. Ako vi dozvolite jednom Perasu koji je čudo od igrača, i moj prijatelj, baš smo se pre neki dan čuli, zvao sam ga Leoperiso Kukove, da svoji 35, 36, 40 poena da Jugoplastika izgubi, onda tu nešto treba menjati. Jer se on takmičio sa Draženom, imao je loše novinare oko sebe i pravili su to poređenje. Uh-huh. Ja sam mu rekao, Perase, svo poverenje imaš, odličan radnik, strašan momak, jedan od najboljih koje sam imao, ali kad vidim da je neko slobodan, a ti mu ne daš loptu, ideš pored mene. Jadni Peras je ko ventilator. Ulazio, izlazio. Ja sam ga voleo, ali sam ga prevaspitavao. Tako da jednog sebičnjaka par excellence postaje igračina. Malo ljudi je u Španiji igralo tako kvalitetno, na visokom nivou u Španiji, kao što u Ligi ACB koja je najjača, kao što je Velimir Perasović i sada naravno gradi uspešnu karijeru. Šta je suština? Da on sada s ove vremenske distance, govoreći prošle godine o meni u Beogradu, kaže lepe reči i da je svestan da sam ga prevaspitao i da sam od njega napravio i čoveka i igrača, naravno s pomoć ljudi koji su bili oko mene. Jasno. Samo sekund. Može. Evo nastavljam. Da. Rekli ste da je ta posvećenost neophodna. Negde sam i to video da
ste, da li Bilić i vi u klub dolazili u 6 i 7 ujutru. Znači, rekli ste, možda nismo najbolji, ali smo najbudniji klub u bivšoj zemlji. Ali osim toga ste pravili, ili je to grad možda i vama pomogao, i ljudi koji su tamo živeli, i neku atmosferu bliskosti između tima i igrača. Često stiši kod Olivera Dragovića, na primjer, gde vam je on nekom stančiću ili kući svirao, pevao celu noć, da je ceo tim tamo bio, sedeo. To su neke neobične stvari za timove. Kad bi danas to čuli, verovatno bismo se čudili. Svaki veliki klub mora da ima svoj unutrašnji život. Ako ga nema, on nije veliki klub. Dakle, mi smo imali članove uprave koji su bili direktori Jugoplastike, 16-20 hiljada ljudi, radnika, po celoj Jugoslaviji. Oni su po dva puta dnevno dolazili u klub da popiju kavu i da idu. Svaki dan je dolazio Oliver Dragović kad nije imao koncerte. Svaki dan. Veliki čovek. Ja ste dobri prijatelji. Jako dobri. Jako. Dolazio je kod mene u vikendicu u Vodice. Ja sam godinama, moj otac napravio ja našim rukama. Zato imam ove zidarske probleme, skraćenu tetivu, jer sam brdo cementa prebacio preko ruku. I sve to davalo štimung. Kad bi igrali finale, onda bi Bilić, koji je vodio tome računa, rekao Oliveru, nemoj koncert toga dana da zakazuješ nigde, ili očekivo da ćemo mi da dobijemo. A ja i ne govori Boži, jer ja nisam dao. Nisam dao. Jedne godine su i odela napravili, i šampioni, i majice, i sve izgubili od Bosne u sred grije. I onda ste se naučili da nema. Naučio sam se i ranije, jel? Tako da je Oliver bio naš član. Kad bi me videli da sam malo nervozan pred važne utakmice ili posle važnih utakmica, posle nekih poraza, bilo ih je istina malo, Zoran Grašo, otac od pevača Petra Graše, ima u Žrnovnici vikendicu. I onda bi mi otešli tamo i tamo bi ja video Oliveru genijalnost. Jer on ima imitaciju na zidu od kamena, to je prava konoba dalmatinska, razne instrumente, malu harmoniku, malu gitaru, ovo ono, gde smo mi videli njegovu genijalnost. Mi bi ga terali u 3 ujutru posle ribe i vina da nam svira. Deluje, možda grešim, kao čovjek kome je više prijelo da nastupa u takvoj nekoj atmosferi za prijatelje nego da radi neki koncert za pare. Mislim, takav je bar utisak. Ma mi smo ga terali, to ne možete da verujete, na vojnički štos. Da. Znači, češalj i prebaci se toalet papir da svira džez i to. To je čovjek neponovljiv. Kao što je i Đorđe Balašević neponovljiv. Sećam se, epizode dolazi u Split, bio je zabrinut jer neka tamo grupa ljudi ga nije tela. I to. I dolazi kod mene u kancelariju. Svi su dolazili. Sen Arsena Dedića, koji imamo zajednički prijatelj, a nikad se nismo sreli, nažalost, moju. I Đole zabrinut. I setim se ja da imam medicinu kako da sprečim te ljude. Prvo smo došli, ceo ekipu sam doveo u prvi red na koncert. Sjajan koncert, nezaboran je bio. To je bilo onda jače nego da ima obezbeđenje, ono prva da, ekipa. Da, ali šta smo uradili? Ja sam mu rekao ekonomu Goranu Repcu da mu da adresu od Kukoča. Aha. I on je ispred Teget, ko danas se sećam, džempera Lacoste, stavio Kukoča adres za igru. I kad je počelo to... A kako je to izgledalo, kod je haljinu obukao? Pa je, ali smo toga, je Đole. I onda je počeo da otkopčava i gotovo. Završilo se sve, održao briljantan koncert. Kažem, gripe su tad bile sedišta, prosto oni kažu u džiru, u modi. Da bi bio neko i nešto, moraš da svratiš do gripa. A pre toga, kad sam ja došao, bila je jedna grupa pomoraca koji su onako teološki voleli Jugoplastiku, koji bi gledali sa strane, mnogo sumnje sam vidio u njihovim očima kad sam se ja prvi put. Ali mora klub da ima takvu neku ekipu. Da? Mora. Ako ima tradiciju. Mora da ima. Dolazi je tu i Sanader, jer je bio ekonom u kazalištu, hrvatskom kazalištu u Splitu. I kažem, kasnije pevači, svi Oliver je dovodio jednog po jednog. I Kemala, Montena, i svi su bili dolazili. Da smo hteli da pravimo koncert naših prijatelja, to bi bio
Lom. To je stvarno impresivno, impresivno ime. Muzička. Onda, ne kažem, mislim na Sanadera, mislim na ove muzičare. Da. Imali smo sreću da tada na čelu Slobodne Dalmacije bude jedan veliki, veliki čovjek, Joško Kulušić, koji je bukvalno imao krevet u redakciji, koji je najbolje jugoslovanska pera novinare, vaše kolege, dovodio. Tako i da sa te strane smo imali strašnu podršku. Meni se nisu dopadali neki klubovi koji bi posle pogođene trojke vozili avione, ponižavali protivnika. Ja sam od mojih svih ekipa, od Radničkog, Crvene zvezde, pravio gospodu. I želeo da se gospodski ponašamo. Ono što ne prija tebi, ne prija ni drugome. Nikad nikoga nismo ponižavali, uvijek smo bili fair. Jer naš osnivač olimpijskog pokreta, general Đukić, kaže u svom pismu razvijati viteštvo u Srba. Ne samo sport. To je po defaultu dobro, tako. Ali ostavili ste trag i u toj ekipi. Ja sad ne mogu setim da li ste bili, tad niste već bili zato na klupi Jugoplastike, ova čuvena utakmica s Partizanom u Beogradu, kad je praktično rat počinjao. Da, kada je dobio aplauz. Da, ali ste ostavili svakako traga u toj ekipi, upravo o čemu govorite, ponašanje igrača gde u ludilu koje počinje u zemlji, Kukoč i Jugoplastika dobiju aplauz cele hale sportova u utakmici protiv Partizana. To je stvarno, da kažem, ako ajde ne budemo patetični, ali stvarno jedna scena koja je za pamćenje. Vi te igrače da pitate, hoćete da idete u New York, Saint-Tropez ili ne, ili u Beograd, u Beograd. Hotel Palace, Srneća leđa, koja ja i dan danas ne volim i ne znam šta on. Rađa dolazi, malo dođe u Beograd i jede pljeskavicu. Onda se svi šefovi sale i konobari skupe da gledaju ko slonovo uvo i jede pljeskavicu. I tako dalje. Voleli su i vole Beograd i dan danas i dođu. Tako da postala je ta bratska, rekao bi, jako bliska saradnja. Bile noći u hotelu Jugoslavija, bilo bi po 2-3 hiljade ljudi napolju. Danas to, nažalost, nije tako. I prvi koji mi je rekao da to neće biti tako je moj profesor Nikolić, koji je predvideo ovaj rat, večeravši kod mene, ko danas se sećam, da dolazi rat. Znači, osim košarke, dobro je procenjivo i društveno zbivanje. Osetio krv. Na svojoj koži, talentovan čovjek, mnogo ostruko. A drugi koji mi je rekao je Miljenko Smoje. Na jednoj baš takvoj sedeljci koju je Kulušić organizovao, gde su bili najbolji novinari Jugoslavije. Ja ga vozim do kuće, jel? I ispod Marijana, i dan danas tu ima stan, i on mi u 10 minuta sve ispriča šta će da bude. I bude tako. Da. Nažalost bude tako. Vratit ću vas u sportske teme. Bio sam tada dosta mlađi, ali nekako je to prvi put da sam, gledajući košarku, sam imao utisak upravo te završne turnire za Euroligije ili Kupa šampiona. U svakom slučaju, kada se odvojite na nekih 5-7 koševa, delovalo je kao da je to fudbal, a ne košarka više. Jednostavno, kao da vodite sa 3-0 u fudbalu i ovaj možda da gol, a ne može da da još dva gola. Nekako je tad ste napravili neku prekretnicu, ajde da vam ne laskam, ali neka drugačija košarka se igrala, ste igrali i jako je bilo teško stići. Šta je u stvari tu bila tajna? Glavna tajna je veliki tim postaje i veliki igrač onog trenutka. Kad... Ja, izvinjam se, ne govorim o utakmicama protiv nekih loših ekipa, nego ozbiljne ekipe znam, koje jednostavno ulaze u paniku jer vide da tih 5 poena im je nedostižno. Pa to je bilo pravilo. Kad Jugoplastika povede 5, idi kući, gotovo, ne možeš dobiti. Ne možeš dobiti zato što pre Bosne, koja je prva sa Tanjevićem uvela, fokusirala odbranu, jel, kao deo igre. Ne samo napad na kome smo počivali svi tih godina. Jel, on je, da tako kažem, bio prvi trener koji je uveo taj element, a ja ga posle razvio. Još više. Tako da je teško bilo nama dati koš. To se sve postiže na treninzima. Ne crtanjem na tabli, već fantastičnim radom na treninzima.
to je krvnički posao. Jer osnovni košarkaški stav je fleksija kolena između 90 i 135 stepeni, potpuno suprotan zemljenoj gravitaciji. Jako je teško biti u košarkaškom stavu. Ja stalno šalim pa kažem da je lako u Beogradu bi na Terazijama svi išli u stavu, a ne ispravljeni i peške. Prema tome, puno smo radili, bili smo briljantno fizički pripremljeni. Naravno, kada je Toni u trećoj godini mojoj došao na poziciju atlete uz veliki rad, što u teretani, što poboljšanju njegovih kapaciteta i naravno igrom u reprezentaciji. Kod Pešića se puno radi, inače. U reprezentaciji imao i Ćosića i Dudu Ivkovića. Dakle, imao je tu sreću da ga treniraju veliki treneri, pa je onda pored mene imao i profesora Nikolića. Onda, kad vi znate da svaka izgubljena lopta može da te košta poraza ulaska u istoriju, onda vi tu loptu čuvate. Onda Sretenović, kad je ima, to isto kao da je u švajcarskom sefu ta lopta i ostali igrači. Disciplina u igri, što sam i kasnije razvio. Moja familija se često ljuti na mene, kaže, samo pričaš o jugoplastici, kao da nisi trenirao Real Madrid, Panathinaikos i Barcelona. Ali ja sam sličan model uspeo da napravim i u Limožu. S tim što u Limožu nisam imao takve napadače. Ja sam u Barceloni imao ogroman problem, jer sam imao već povređen tim, dobre momke koji su hteli da rade, ali stari i povređeni. Ima jedna anegdota, Zoran Savić, kad sam ga potpisao za Barcelonu, je došao i kad je ušao u slačionicu, on se uplašio. Jesus, kaže, Božo, izlazi napolje. Ovi svi priključeni na struju. Oni imaju one terapije. Da. Tako da, kažem, jedan strašan rad, jedna strašna disciplina, gde niko ne iskače. U slačionici su rešavali stvari između sebe. Nije trebalo puno ni da se meša. Jer su igrači napadali druga svoga sa igrača za koga smatraju da tog dana nije dao svoj maksimum. A naše pravilo je bilo uvek u svim ekipama kvantumom uloženog rada ispravljam eventualne greške. Utakmica je fešta, daj najviše što možeš toga dana i mirno spavaj. Da nastavimo s ovim što ste sami rekli, da se porodica ljuti što ne spominjete druge ekipe. Ova emisija bi trajala nekoliko sati kad bi sad krenuli u analizu svake pojedinačno, ali evo, da napravimo jedan kratak presek. Znači, bili ste i u Grčkoj, Španiji, Francuskoj, još dva puta osvajali Euroligu sa Limožom, sa Panathinaikosom. U svakom slučaju, različite sredine, različiti ljudi, ali kažete i sami, držali ste se svog modela uz izvesne korekcije, naravno, od zemlje i kluba u kome ste u tom trenutku. Kad imate svoj model, kad imate svoju glavu i kad ste nezavisni, kad odolevate svim pritiscima mogućim, onda imate puno neprijatelja. I ja to znam. Vi kad dođete u inostranstvo i potpišete za Real Madrid, evo, uzet ću Real Madrid, ne ja, nego i ljudi koji su bili pre, Željko Bradović, recimo, i on je bio posle mene. Svi su proti tebe. To malo grubo zvuči, ali je tako. Bar pet nacionalnih trenera misli da oni treba da budu na tvom mestu, imaju svoje novinare, imaju svoje klanove. Da, dolazite na nepoznat teren. Dolaziš na nepoznat teren, još ako ne znaš jezik, težak problem imaš. Dakle, moraš da se boriš proti svih. Ja se sjećam kad sam potpisao za Barcelonu, zvali su me asocijacija, što postoji video snimak, dakle, nije rekla kazala. Tamo na Camp Nou ima stara hala, ima 100 godina, tu su organizovali seminar. I ja sam došao, pitali su me za temu. I ja sam rekao da ja dolazim i da ću direktno da odgovaram na pitanja prisutnih ovih trenera. Zato što sam siguran da ja to znam. Ja sam tu puno i grešio, jer ako si specijalista za nešto, a ja to jedino znam, onda baš na tom polju si i eksperimentisao,
i tvoja domaća laboratorija preko leta koju razvijaš je negde kiksnula i tako dalje. Ali ja to znam, ja to prosto znam. Izašao sam pred te ljude i pokazao da Barcelona nije uzela bilo koga. Ja ću sada slikom da najbolje možda pokažem kako se vi ne prilagodite sredini, nego se nametnete, pa čak i u klubu koji je Real Madrid, gde niko ne može mu se prilagoditi, Real je iznad svih, je li tako? Ali bit će i vama zanimljivo jedno podsjećanje koje ćemo napravimo, nećemo čak ni reći koliko je to davno bilo i zbog mojih i vaših godina sada, šalim se, ali... I zbog devojaka. I zbog devojaka koji su u filmu, tako da, da gledalci će shvatiti o čemu pričamo, mi ćemo kasnije prokomentarisati to što ćemo vidjeti. Pa sviđali su mi se sva mesta u kojima sam boravio. Svaka zemlja sa svojom kulturom, istorijom je priča za sebe, uključujući i klimu, naravno. U svakoj zemlji je najvažnije da sam mnogo naučio. Ne samo o fudbalu. Pre svega o životu. Je, ono što je najvažnije jeste da naučimo da živimo srećni i da stalno stičemo nova znanja, upoznamo nove gradove i učimo nove stvari. Prisustvujemo fenomenu da se mnogi pitaju koje su to ideologije ili ciljevi za koje se mladi bore i pojavljuju se mišljenja da je danas jedina ideologija mlađeg sveta uspešnost. Biti uspešan kao što je Madonna, Ronaldo, Beckham, zanemarujući i sistem i veru. Šta o ovom procesu pravljenja ikona od pojedinaca misle naši sagovornici, od kojih neki i imaju status takvih? Sigurno da mi, fudbaleri, imamo jedan vrlo specifičan i jako važan zadatak i obavezu u društvu, zato što nam narod veruje. Narod nam mnogo veruje, ne kao političarima koji stalno nešto obećavaju i naravno, ajde ne kažem slažu, ali razumećete. Ti kada kažeš da ćeš dati 20 golova, daš ih. Pa ne baš uvek, ali mi igrači, ovako poznati kao ja, pokušamo uvek da pošaljemo neke pozitivne poruke, jer naš svet ovakav kakav je, pretrpan je raznim problemima. I mi treba da nađemo način da izbjegnemo probleme i da ih razrešavamo. No, je pense que c'est vrai que c'est un rôle qu'on a très important, mais c'est surtout pour montrer l'exemple. Je pense qu'on a surtout l'importance dans cela, c'est qu'on doit montrer l'exemple aux jeunes pour leur montrer un petit peu le chemin quelque part. Pa najvažnija uloga jednog sportiste je da pokaže primer mladima kako da se ponašaju i njemu se ta uloga sviđa i ta velika odgovornost koju oni preuzimaju na sebe. Radomir Antić je svoj odgovor više obojio ogorčenošću nad nepoštovanjem potvrđenih vrednosti i ideja. Najgore u cijeloj situaciji, kada mi prošlost imamo za ono što nam se dešava u sadašnjosti. Objektivno, da svakog momenta da iskoristimo mogućnost, da se prilagodimo dnevnim potrebama. Meni smeta. Moju generaciju nova politika hoće da izbriše. Meni smeta što nova politika za sve što se dešava, traži razlike u nečemu što je bilo. Svaka mladost je lepa. Svaka mladost, kad govorim mladost, detinjstvo, je toliko naivno da nije razmišljalo o tim posledicama. Prema tome, i ova današnja naša situacija je strahovito kompleksna. Međutim, izlaz iz nje svakako bi bilo mnogo lepo kad ne bi bili toliko krivili prošlost za ono što nam se dešava danas. Tema prisutna u celom svetu je priča o globalizmu i trenutnom uređenju planete. Zanimljivo je čuti mišljenje svih ovih poznatih ljudi o današnjem svetu takav kakav je. Ja mislim da bi ovu priču o globalizmu sveo na to da što se mene tiče gledam pozitivne strane, da mi je velika čast da igram u ekipama kojima su šampioni iz raznih zemalja sveta i to gledam s te pozitivne strane. Ja gledam kao vrstu mode i smatram da će svi
najveći protagonisti i ljudi koji su koristili monopolizam i globalizam, udruživanje i tako dalje, na kraju radite na njegovom uništenju. Moramo stalno da razmišljamo napred, da gledamo u budućnost. Svet mora da nađe načina da se poboljša i da se nađu rešenja za neverovatne razlike koje i postoje u ovom trenutku između bogatih zemalja i onih siromašnih koje su nažalost u većini. One najvažnije i najbogatije zemlje moraju da upotrebe razum u budućnosti i pomognu našoj planeti da učine sve što je moguće. Jedan od primjera osvajanja sveta globalno u bukvalnom smislu našli smo baš u Madridu, gde živi verovatno najpopularnija porodica planete danas, familija Beckham, David i Victoria. Može se navoditi mnogo primjera zašto je to tako. Dovoljan je možda podatak da je od svih prodatih dresova takvih galaktičkih zvezda kakvi su igrači Reala, čak na 80% ispisano Beckhamovo ime. Inače, David Beckham nas iznenadio, predstavivši se kao vrlo normalan mladić, uprkos svih priča o nekakvoj aroganciji koja bi kod nekog drugog u njegovoj koži možda bila podrazumevajuća. Strpljivo je izašao u susret kako našoj ekipi, tako i deci bez roditelja koje tog dana ugostio u kampu Reala, o čemu govore i ovi snimci. U priču o globalnom osvajanju sveta porodice Beckham govori i sledeći razgovor koji će se posebno dopasti našim gledateljkama, u kome Ana Antić-Lončar, PR kompanije Rockin' Republic, u okviru koje Victoria Beckham pravi svoj brend, govori o ulasku Beckhamovih i u svet mode. Nalazimo se u fashion roomu u kojoj se prodaju stvari koje je kreirala Victoria Beckham. Sa nama je Ana, koja će nešto više da nam kaže o tome. Pa ništa, evo u pravu se, ovde smo u Madridu. Victoria je odlučila da za firmu Rockin' Republic kreira svoju liniju farmerica i uz farmerice majice, jakne, tašne i tako još par nekih stvari što ona koristi u svakodnevnoj garderobi. Da, ovo su Davidove farmerice. A Davidove, molim te, zumire ove farmerice. Da. Ovo je njegov broj. Ko je to broj njegov? Da otkrijemo kada. On obično nosi 32, međutim, uglavnom kupuje 34 i onda ih nosi dosta šire. Uglavnom to isporučuju za njega. Farmerice su isprane, kao što vidite, imaju tako neki štep neobičani i stvarno su super, jako su komotne. Isto kao i njene. Super. Nije globalizam jedini bauk ili pak korist danas u svetu. Potrebu da istaknu više drugi problem, a to je rasizam, iskazali su fudbaleri Osasune, Moha i Vebo. Pa šta da kažem, nažalost, rasizam je bio, bit će i sada je prisutan u društvu, naravno, ne samo u fudbalu. Mislim da je to velika šteta, ali šta je tu je. Pokušaš da se izdvojiš od tog problema, da ne obratiš pažnju i ne misliš o tome. Ja sam Marokanac i ne mogu kažem da ne nailazim na takve probleme povremeno. Može i pekar da ti navodi kad ujutro ideš da nabavljaš hleb za porodicu. Međutim, što se tiče fudbala, tebi da kažem da u njemu uvek doživljavaš uvrede. Bio beo, crn ili žut, jednostavno to je jedan od pravila igre. Pa, što se tiče rasizma, ovde u Pamploni gde živim i igram, nikada ništa nisam doživeo. Međutim, na drugim terenima, pre svega u Saragosi i Madridu, se to često dešava i tamo često vređaju igrače moje boje kože. Znate već oni uzvici i slično. Međutim, šta hoću kažem, to se dešava kada navijače ponese negativna atmosfera. Ono što je važno jeste da ja ovde u klubu imam igrače raznih boja kože i da naša ujedinjena srca, crna, bela ili žuta, svejedno,
stvaraju jedan dobar ambijent i da mi stvarno odgovara ova mešavina kultura. Još da završimo rasizmu, na terenu je bitno kakav si igrač, a ne koji si boje kože. Na početku su naši ljudi pričali o Španiji, a evo šta o Srbiji imaju da kažu naši internacionalni sagovornici. Hola, soy mía. Bien, gracias. ¿Dónde jugaste? Nada. Sí, bueno, contra el Partizan. Da, ja znam u vašoj zemlji zato što sam igrao protiv Partizana pre dve godine, potom i sa reprezentacijom protiv vaše reprezentacije. Moram kažem da su to bile izuzetno teške utakmice i Partizan i reprezentacija vaše zemlje igraju odlično. Ne znam zašto mi je ostao u sećanju Delibašić koji je kasnije prešao u Majorku, ali u svakom slučaju želim da kažem da sam bio impresioniran težinom utakmica, ali mi se jako dopao ambijent i Partizanovi navijači i navijači reprezentacije su napunili stadion, stvorili sjajnu atmosferu i ja stvarno želim i Partizanu i vašoj zemlji da i dalje igraju dobro u evropskim i svetskim razmerama. I nadam se da se nećemo skoro susresti. Pa šta znam o Srbiji? Pa znam da imate najbolje košarkaše u Evropi i nekada je to frustrirajuće. Svake godine izlaze sve bolje i bolje igrači iz vaše zemlje i jedino mogu da zamolim mog šefa da dovede neke igrače ovde da nas malo više obuče i nauče košarci. Bio sam nekoliko puta, mislim 2-3 puta sam igrao u Srbiji. I prelepa je zemlja, mnogo mi se dopala. To je jedna zemlja u kojoj je hrana fantastična, stvarno se dobro jede, restorani su lepi i jedino što mi smeta malo hladnoća, ali šta da radimo, u Evropi je hladno. Svako ko kaže da Michael Jordan nije najbolji igrač svih vremena u košarci, ima očigledno problema. Najbolji igrač u svim segmentima igre, bez slabe tačke. Najbolja jedinica, najbolja dvojka, trojka, četvorka i petica je on. Da. A najbolji, najkompletniji igrač koga sam ja trenirao je Toni Kukoč. Toni Kukoč koji, od koga potiče ona fraza da jedan koš čini jednog čoveka sretnim, a jedna asistencija dvojicu. A od puta kod kojih smo malo prebili, moj favorit je Zidan. Kada je u pitanju ceo tim, za mene najbolji igrač na svetu. A intimno sam vezan za Raula, pošto voli košarku i vrlo često dođe ovde. Dođe da šutira ovde. Mislim da su Peđa i Davor Šuker dva igrača koja su obeležila jednu epohu Real Madrida. I to je izuzetno uspešno. Tada smo uzeli sedmi kup šampiona i prvenstvo. I interkontinentalni kup. Ali pre svega sa Peđom me veže jedan jako bliski odnos. I često pričamo i danas. Isto važi i za Šukera. S tim što se ređe čujem sa njim. Jer je on izašao iz fudbala i bavi se trgovinom. Ima radnju. Mislim da je prvenstvo jedan šampion koji je različit od drugih. Je jedan šampion koji je vrlo otvoren. Et en fait, c'est ce qui m'a plu dans ce le fait de venir ici en Espagne. Velika liga i njemu se dopada i zbog toga je manje više došao jer postoje razne mogućnosti što se tiče pobjeda i poraza. Oui, oui, c'est bien, c'est bien de pouvoir se dire qu'un jour on a joué avec tous ces joueurs, avec cette équipe. Donc c'est je suis content d'être passé dans les clubs où c'est que je suis passé, que ce soit en France, en Italie ou en Espagne. Vrlo sam srećan što sam igrao u svim ovim klubovima, bilo u Španiji, Francuskoj ili Italiji i jednog dana će mi biti velika čast kada se setim sa kojim velikim imenima sam igrao. Božo, teško je nekada ispričati, ali kad vidimo i podsjetimo se ovoga, da li se i sami iznenadite gde ste bili, kakva drugarstva ste imali, s kojim ljudima ste se družili, jer hoću da naglasim gledalcima da je Boža Maljković zaslužen što smo dobili intervjue od ovih, kako ih nazovemo, superstarova i više od toga, koji su uvidjeli ste sami baš normalni ljudi i pričaju vrlo smisleno o svemu što smo ih pitali. Da se zahvalim vašem sinu na prevodu koji se ovde pojavljuje.
da ne zaboravim i ostatak ekipe koji su činili Maja Mandžuka, Mija Zečević i Dragan Pešikan, koji su zajedno sa mnom uradili tada ovu reportažu, koji se nama tada činila kao nešto lagano, ali sada kad gledam ova imena, evo da čujemo vaše utiske. Pa najpre ja ne mogu da se pomirim sa... Da, i Radomira, naravno, pokojnog vaših prijatelja i našeg, da. Da njega nema, to je strašno. A što se tiče Real Madrida, mi smo u stvari jedno fudbalsko igralište nas je u regiji koja se zove Las Rosas delilo fudbal i košarku. I oni su non stop dolazili i na utakmice i na treninge, pa nekad igrali. Jel? To su sve odlični momci. Taj Beckham je izvredan čovjek. Možda... Da, ja sam je naglasio ovde, svi, baš je dosta predosao do Beckham, on je, vi ste ga upoznali, on je normalan mladić koji jednostavno se našao u vrtlogu nekog biznisa, da ga izabrala mašinerija, da ga kinji u stvari. Meni su igrači, njihovi Španci rekli da je u slačionici fenomenalan, odličan čovek, odličan igrač, sve su to vedete, galaktikosti takozvani, najveću zaslugu za sve to i dan danas za ovu titulu ima predsjednik Reala Florentino Perez, s kojim imam izvanredne odnose i dan danas. Ima jedna anegdota. Zidan je odbio, ako se sećaš, kanadske novinare koji su čekali tamo i onda je tražio da moj sin Nebojša prevodi, ali unutra, da se ne vidi od strane ovih. I druga, Ronaldo Lopov, stari, mi je tražio mobilni telefon broj od Maje Mandžuke i Mije Zečević. Jeste, imali smo grne muke da ih odvedimo od Ronaldo. Da, da sam ali smo uspeli. Ja mu kažem, čovječe, jesi ti normalan? Otac Mijen je moj veliki prijatelj, kako mogu da ti dam broj? Daj broj. Tako da, eto, slučaj je teo prošle godine u Parizu da ga sretnem u jednom dobrom restoranu. I nisam ga ni video, nego Marina, ćerka moja, ga je videla. A on bi se javio kad je ulazio. Pa sam onda otišao kod njega za sto i malo se ispričali. Veliko vreme, veliki klub, mnogi kažu najveći, ne mogu da kažem, sa Barcelonom je tu negde, to je isti nivo, zavisi ko šta voli. Jasno. Eto, to je to. Da, evo, vidimo i Raul je baš prisan sa vama, to se, mislim, ne moram ljude da ubeđujem, to se vidi u ovim snimcima. Mi smo se družili, izlazili često, kad god možemo zajedno, on i ja. Voleo je da priča sa nama. Oni strašno poštuju, kao što ste videli, jugoslovenske igrače, jugoslovenske trenere. Meni je, kad sam trenirao u Barcelonu, Guardiola došao jedan dan da me pita kad možemo da pričamo. To sam već ispričao, zato što je prvi put bio pred velikim finalom. Pa je teo mene da pita kakav je to Pametnjaković. Kako se ja spremam za veliko finale? Gde sam ga ja onda uputio na Vujovića, Vukovića i Portnera, koji su igrali rukomet. A naravno da sam mu izneo ja, moj stav i moj način pripreme. Da, Guardiola je stvarno isto fenomen. Kolarov nam je pričao o njemu kada smo radili razgovor sa njim u Rimu, dok igra u Manchester City-u, da je svaki trening bio drugačiji, da bukvalno izlaze kuvari, čistačice da gledaju trening, da je to uvek zanimljivo, a mi posebno onako ostalo, zapamtio sam kada nije nikako mogao da objasni Kolarov ovima pozadi kompaniju i ostale ove ekipi, da nisu oni tu koji igraju, znači da imaju svoju funkciju, pa im je na kraju zavezao, stavio povez preko očiju i rekao je sad ćete napamet, onako da igrate bez ziblanja, bez jurišanja, već vaše je da dođe lopta do Silve i De Bruyne, pa pustite njih da oni kreiraju. Da, to je zanimljivo. Ali evo da se vratim na ovaj film koji smo videli. Davno je to bilo, znači pre više od deceniju, ali su toliko aktuelne rečenice koje izgovaraju i Ronaldo i Zidane i potpuno primenjive danas, kao da se svet nije promenio i da ništa nije naučio, ali bukvalno možemo danas da pustimo, kao što smo pustili ove njihove izjave i da one i tekako imaju svoju primjenu baš danas, možda i više nego tada kada su pričali. Ja stojim iza mojih reči, znam dobro što sam rekao. Da. Za Michaela Jordana, globalizacija, oni koji su radili na globalizaciji će raditi na njenom rasturanju. Evo, Engleska nije u Evropskoj uniji, vidjet ćemo kako će to da ide dalje. U prilog ove moje tvrdnje, tako da što se tiče rasizma, pa najgori deo na stadionu tog naroda
zviždi ili pogrdnim imenima naziva te igrače kad imaju posed lopte, te igrače crne iz Afrike ili ne znam odakle. Ja među njima imam samo prijatelje. Mene nijedan nije razočarao. Pogotovo Afrikanci. Mm-hmm. Evo ga, taj Mus Sonko. Mm-hmm. On kaže da će da mi kaže da dovedem nekoga ili je obožavao Sašu Đorđevića i Dejana Bodiroku. Iako je s njima imao velike duele, a to znam da je tu dvojicu obožavao. Dakle, ja bih se vratio na zvuku Džumhura koji je rekao isto kao i za nacionalizam, da je to rasizam posljednje utočište nitkova i tačka. Jasno. Zašto? Da bi neko bio ostvaren u svom poslu. Sad govorimo o sportu. Često ljudi vole podcenjuju, kažu, on je, ne znam, najbliže trči, zna tehniku, jednostavno to je talent, ali mi vidimo i po ovim izjavama Ronalda, Zidana, po ponašanju Beckhama, da su to ljudi koji tekako imaju stav, mišljenje i da ne može neko slučajno više da bude šampion. Znači da nema sve te elemente. To ja znam odavno. Kad god sam mogao, ja bih čitao izjave velikih igrača. U Marci, El Mundo Deportivo, L'Equipe, uvek. Čak i prevode nekih velikih američkih igrača koji su davali sjajne intervjue. U tih ljudi se uči, kao što učiš i košarku, neki njegov specijal, jer ga je smislio on, nisam ja. Jer da sam ja, ja bi igrao bolje od njega. Dakle, to su sve pametni ljudi, ljudi na svom mestu, nezavisni, imaju svoj stav. I take ljude traže veliki klubovi. Baš take ljude. Koji imaju svoj ego u granicama normale, jer svi veliki igrači su malo komplikovani. Svi veliki igrači. Naši igrači, ja govorim o košarci, ne o ostalim sportovima, su najbolji na svetu kad je vrhunski igrač. Zato što on zadnju loptu pogodi, sve ostale čini boljima, drži jedan tonus i mobilizaciju u slačionici. Dejan Bodiroga, sad bi on pade na pamet, je sa 16 godina, 17, u Trstu bio šef parade. Umjesto da bude klinac da nosi loptu, on se nametnuo svima. To nije lako. To ti Bog da ili ti ne da. Dakle, potpuno se slažem sa ovim da su to briljantne izjave. I Zidan dan danas daje takve izjave. Dan danas, evo, svoje prvenstvo, drugi bi bili euforični. Ne, on je Francuz, učio školu u Marselju. Bar tako kaže, ja sam i pričao s njim dosta, da je fudbal naučio da igra u Marselju na ulici, u situacijama hendikepa, znači 1-2. Mm-hmm. Jel? 1-2, ponekad i 3, gde se tu padaš i, što kaže moj prijatelj Duško Bajević, on ima mostarsku dijagnozu. Zna lopte ili ne zna lopte? E, ovaj zna lopte. Jednostavno. Kao što i Duško zna lopte. Dobro, videli smo i kako, s kakvim poštovanjem oni prilaze vama i koliko su bez problema izašli u susret na našoj ekipi, zahvaljujući intervenciji, da nam daju te izjave. A mi ćemo sada napraviti skok do Dalmacije, da li do Splita ili do nekog od ostrva gde bi trebalo da nas čeka Dino Rađa, još jedan od velikih imena s kojima ste radili, sarađivali i družili se. Dakle, Dino, dobrodošao u emisiju Sportlight. Rekao sam da si negde u Dalmaciji, nisi u Splitu, već na odmoru, pretpostavljam. Na Visu sam tu već 15 dana. Zaljubljen u Visu. Evo ovde u studiju je neko koga dobro poznaješ. Božo, hoćete pozdravite vi i najavite vašem učeniku šta ga čeka ovde. Juče smo se čuli. Da čujemo se mi stalno. Da. Evo, čujete se stalno, ali evo, samo kao neki uvod, neki opis vašeg upoznavanja, vaše saradnje u Jugoplastici, kasnije ćemo o drugim temama. Kako je to izgledalo kad je Boža došao i ti kao mladi igrač, kako si ga prihvatio? Pa Boža je bio diktator od prvog dana, ali samo na terenu. Ali humani diktator.
samo na terenu, ali van terena je bio totalno drugačiji, s time što naravno kasnije shvatiš da to što je gori prema tebi na terenu, da mu je više stalo do tebe i da želi da ti ispravi nedostatke. A kad mu nisi interesantan na treningu, onda znači da si najbolji. Dobro, znači to u stvari vjerojatno dođe kasnije kroz karijeru, čovjek shvati... Naravno, ko klinac i zelen, ne znaš neke tako, stvari, ne znaš neke stvari, ne znaš ništa. Da, evo, da čujemo i Božu, kad je video Rađu, šta je, znali ste naravno kakav je to igrač talenat, ali šta ste u stvari, ste nešto menjali, šta ste radili? Ja sam ga prvi put video, jer me moj, evo vidiš, pokojni prijatelj, kolega Boro Đaković, koji je tad trenirao Tuzlu, pozvao na Kranjsku Goru da mu pomažem nešto, malo. I onda sam ga prvi put video. Bio je kao ona reklama za gumu, onaj čovečuljak što ne može da padne, ti ga guraš, on se vrati. Uska ramena, jak u karličnom delu, gusta plava kosa za razliku od sada, baš onako imao još bun na glavi, simpatičan dečko, onako, nezainteresovan je izgledao. Jer svi ti mladi igrači imaju jednu karakteristiku, oni kad su mladi dođu, oni blenu, onako, bez veze gledaju. Nema, međutim, šalu na stranu, kad sam počeo da radim u Splitu, naravno da je tu bilo otpora, jel? I to, međutim, brzo smo se srodili, da tako kažem, i sa uspehom radili. On je bio jedan od stubova toga tima, jer je držao i slačionicu i teren. Dino, pričali smo sa Božom, dalje... Moguće, Bože, misli da je nemoguće napraviti nešto što je radila Jugoplastika tada, praktično, koliko god da ste talentovani, vi ste anonimni igrači, dolazi anonimni trener iz Beograda za Evropu, mislim, i slično. Da li je danas moguće napraviti ekipu iz te pozicije gde niko nije mogao da sanja da ćete pokoriti Evropu? Pa onako, realno, mislim da je to nemoguće. Volio bi da me neko razuvjeri, ali stvarno mislim da je nemoguće. Jer danas klinici već sa 14 godina, 15 idu van i neko ko pokaže da zna napraviti dva vezana driblinga, već ga zovu po Španjolskoj, po, ne znam, Njemačkoj, NBA, koleđi. Tako da roditelji danas nekako prelako mi su, gledaju klince kroz novce i gledaju tu neku brzu zaradu, kratku, a ne gledaju šta bi bilo najbolje za razvoj klinaca. A u povijesti se zna da je na ovim prostorima se radilo najbolje i da iz ovih prostora su izlazili ono mega igrači. Međutim, danas su ti prokleti novci poremetili totalni sustav, sve žele na brzinu, sve odma, kupuju se stranci bjesomučno i to najčešće nekakve sumnjive kvalitete. I mislim da je danas stvarno najiskrenije nemoguće da se ponovi nešto tako. Da, mi smo spominjali i čuveni film koji je izašao o Jordanu i ja sam rekao, žao mi je što zamislite da ste vi u ono vreme imali mogućnost da vas neko snima i prati, pa i vas, pa i Partizan također, tu generaciju, kako bi to bilo gledano danas i šta bi sve tu mogli da nauče mlađe generacije? Pa mislim da ja sam napravio svoj film koji nažalost nije stigao do vas još. Bila je premijera u Zagrebu, pa je ovaj nesretni virus poremetio na svima planove. Trebalo je to već da budu premijere po čitavom području bivše države. I jako je, naravno, manje novaca je uloženo od to, ali ima snimaka i ko želi mi vidit. Dobro, ovo je lepa najava. Drago mi je da postoji neko svjedočanstvo. Ima. Isto ako recimo onaj 250 stepenika, jako dobar. Barem tako mi svi kažu koji su ga gledali. Ja sam ga gledao 20 puta i 20 puta sam plaka, što je jednostavno nevjerovatno. Jer misliš, najde više. Dosta je toga.
Međutim, svaki put mi izvuče neku emociju i dosta ima baš ono tih momenata rada u nekim nenormalnim uvjetima i neobičnim uvjetima di ko želi može vidjeti točno jedan proces kako je nastao i zašto smo mi svi skupa bili to što smo bili, ne samo ja, jer naravno da su tu i drugi zajedno sa mnom. Košarka nije tenis, timski sport je to di ovisiš o suigračima. Pitanje i za Božu i za tebe, kad već spominješ Bormio i tu generaciju i taj film, ostaće večno žal među zaljubljenicima košarkaške igre. Da li je ta ekipa u piku, znači zajedno, mogla da izađe na megdan Amerikancima? Pa definitivno bi bilo puno interesantnije. Ono što nama je bio najveći problem u 92. to je kratka klupa, ne samo kratka nego. Nije bilo. Skoro pa nepostojeća, dok su oni u svojim rotacijama držali nivo, mi nismo jednostavno mogli. Međutim, i da je bila ta kompletna reprezentacija, teško da bi mogli tu ući nekakvu ozbiljnu priču s njima, ali definitivno bi bilo interesantnije i borbenije. Ja sam već odgovarao x puta na to pitanje. Ja mislim kad bi se igralo u Evropi po našim pravilima, da bi mi mogli dobijemo, ta reprezentacija da bi mogla da ih dobije, zato što pravimo kolaps prema lopti, nisu pravila odbrane iz Amerike i to je bio, taj tim je imao kapacitet 12 igrača da igraju i ja sam čak u novinama predlagao Gigantesu u Španskom, evo ja bih vodio taj tim 4 utakmice u Evropi da igramo, 2 bi dobili 100%. Dobro, evo, Dino, Bože je optimističniji u ovoj proceni, ali složit ćeš se možda da mu damo prednost, možda i stručniji. Ali da se vratimo na misiju koju obojica kao ljudi, pre svega, pa onda sportisti, imate tokom cele svoje karijere, nekako uvijek afirmišete to pozitivno. Znači, Bože je nekako iz Beograda došao u Split, napravio veliki uspeh. Ti se, koliko čujem, podržavaš i čuješ sa tom generacijom iz Bormija i sa Divcem i ostalim igračima. Malo pre smo imali priliku da pustimo jedan film iz Madrida gde se pojavljuju Ronaldo, Zidane, gde se pokazuje da svi ti ostvareni ljudi i sportisti imaju neki svoj stav, karakter koji je apsolutno pozitivan za zajednicu. Pa, ja mislim da kao nekakvi poznati likovi da mi imamo i nekakvu drugačiju odgovornost od običnog čovjeka, jer nas svi gledaju, promatraju kako se ponašamo i šta radimo i mislim da recimo kad ja izađem s maskom u dućan, da to osim samo obične zaštite mene ili nekog drugog, da to nosi određenu poruku, da moje ponašanje na ulici, u kafiću, u restoranu, na stadionu nosi određenu poruku drugima i mislim da smo mi ti koji definitivno trebamo širiti nekakav glas normale i pozitive, a ne da padnemo pod utjecaj nekakve ono dnevne politike ili neprijateljstva, mržnje i sličnoga. Pa najbolje ideja vodilja za ovaj odgovor je Mate Parlo. Kad su ga pitali za nacionalizme, šovinizme i to, on je rekao, ljudi, mene pitate, pa ja sam prvak sveta. ja sam kosmopolita, nemojte me vezi, ja sam prvak sveta. Dakle, tako moramo da gledamo. Meni je drago što najbolji sportista svih vremena, takav se sigurno neće dugo roditi, možda nikad. Novak Đoković isto misli kao Dino i ja. Ne samo Dino, nego i ostali moji igrači iz te jugoplastike nikakav problem nemaju. Ne gledaju kvalitete čovjeka prema pasošu, već prema onome što ima u duši.
Da, jasno, da bi taj pokušaj Đokovića koji je stvarno bila plemenita ideja i misija, završio kako završio, ali moje pitanje je drugo, recimo i Dino verovatno i sam nailaziš na reakcije na svoje stavove, imao i Novaka koji, što je najbitnije, nikada nikoga ne uvredi, on jednostavno iznese neki svoj stav o nekoj temi gde vrlo bira reči, ne spominje ljude direktno i tako dalje. Zašto je tolika ostrašćenost u reakcijama pojedinaca, naravno, ne govorimo o masi, i zašto bi sportisti bilo uskraćeno da nešto kaže ako to može političar, glumac, vodoinstalater ili bilo ko drugi? To je vrlo jednostavno. Danas u doba ovih društvenih mreža, zamislite da neko napiše onako nešto o Novaku Đokoviću i onda napiše to isto o nekom, bez ikakve uvrede, o nekakvom liku koji je organizator kojeg niko ne zna ili neki vodoinstalater, što ste rekli malo prije. To nije interesantno, nikome to niko ne čita. Ali naravno, Novak Đoković u pitanju, svjetski prvak, jedan od najboljih svih vremena, imamo priliku kenjati po njemu, ajmo kenjati po njemu. Zašto? Zato što ja dođem sutra u kafić i onda kažem kako sam postao Novaka Đokovića. Zamislim, onda sam jače. I to je jednostavno nevjerovatno, ali to je tako. Tome se treba oduprijeti na način da nastaviš biti normalan, da nastaviš se boriti za nekakvu normalnu stvar, jer ne znam, mene su u životu kući učili da su ljudi dobri ili loši, a jesu li ljudi crni, bijeli, zeleni ili žuti, jesu li pravoslavci ili su kršćani ili su muslimani ili su budisti, to je apsolutno svejedno, jer među svima nama ima dobrih i loših ljudi, one loše pokušavam izbjegavati, ne čitat o njima, ne otvarat članke o njima, kad mi je nešto interesantno, kad je nešto dobro, pozitivno, to ću vrlo rado pogledati. I to je nekako izbor svakog od nas. I ako neko, ne znam, ja navijam za Hajduk, ne navijam za Dinamo i nikad ne otvaram članke o Dinamo jer me jednostavno ne interesiraju. I ne pada mi na pamet otvoriti članak o Dinamo i ići kenjat sada jer su oni izgubili od nekoga, jer su... To je meni jednostavno neshvatljivo da neko ko mene ne voli, da čita moje objave i onda doli napiše ti si crvenja, zašto ti misliš da je ovo bijelo kad je ovo crno. Ja ne mislim, ako te ne zanima ja, onda ne čitaš o meni ništa ili šta ja kažem. Da, to ne čitaš i doviđenja, rješi ja sve svoje probleme. Deo ljudi se izgleda nadahnjuje time da se bavi neuspjesima tuđima, ne uspjesima i pozitivnim stvarima, ali dobro, to je negde i Novak tu imao priliku da govori par puta u nekim sličnim emisijama koje sam radio i onda je rekao da misli jednostavno da većina ljudi je normalna, da je manjina ta jednostavno samo glasnija i agresivnija, ništa drugo, pa ne treba tu, kao što i sam kažeš, puno pažnje predavati. Bože, imate vi neki komentar? Pa ništa, samo da kažem da je bolje odličan komšija nego rođeni brat. Vrlo često. Pa da. I to je prosto tako. Zašto su se njih dvojica našli? Ja znam, Dino zna da ja poznajem celu familiju Ivanišević i stalno sam bio na tenisu i na gripama. I jako dobro znam. Znam i Gorana. Goran je iz mog stana u Barceloni igrao turnir Godova i tako dalje. Tako da on nije slučajno što su se oni Novak našli. Pa da, kažem, lepo je, kad je bio Adria Tour u Beogradu, ovaj prvi deo, baš sam vidio Gorana Ivaniševića koji spokojno silazi sa tašnom i reketima iz Kralja Petra, silazi, ide ka Dorćolu, te ga ljudi pozdravljaju, mašu. Hoću da kažem da mreže umeju da zamagle stvar, da je to nešto na što se ne treba pecati. Znači, ti vidiš akciju uživo, šta ima ko da ti piše, vidiš kako te ljudi dočekaju, kako pričaju s tobom, mislim većinski on. A najgore su te neutemeljene optužbe, evo recimo, ok, to sve u Zadru je završilo kako je završilo, ali koliko se oko toga diglo prašine, a kad pogledate sada, nakon dobrih 20 dana, mjesec dana, koliko već prošlo,
u čitavoj toj situaciji, osim Novaka i par ovih igrača koji su bili, zarazilo se troje ljudi. Jedna novinarka koja je skinula masku dok je radila intervju, jedan klinac u restoranu i šofer. A oni su zbog toga napravili medijsku hajku na njega. Dok imate milion slučajeva, vjenčanja, gdje su stotine ljudi. Ali što kažeš, ovo je zanimljivo, jer to vjenčanje niko ne zna, a znaju za Tuzniri. Dino, nećemo ti uzimati puno vremena zato što si na odmoru, izašao si nam u susret, izašao si u susret i svom učitelju. Ko smije njemu reći ne? Tako da, drago nam je što smo se čuli, nadam se da ćemo u nekoj kasnijoj emisiji, ako si u nekoj kasnijoj fazi tamo kad prođe leto, ako mi ikada vidimo more ovdje u Srbiji, što kaže jedan na mrežama, ajde kad pominjemo mreže, dao jednu duhovitu stvar, rekao je, kaže, ovo je posljednji put da sam se rodio u državi koja nema more. Što se nas tiče ovdje. Tako da, hvala još jednom, nadam se će imati prilike da se vidimo u nekim budućim epizodama ove... Da nas prođe ova viroza. Da. Pozdravim Viki i decu. Hoću. Ajde, pozdravim živim. Marinu, puno molim. Hoću. Bog. Evo još jedan primjer tih odnosa koje ste imali i zadržali s igračima. Obično ljudi odu i zaborave ili ih jednostavno život odvede na neku drugu stranu, ali... Vidimo i kroz onu priču koju smo imali u Španiji, evo sada i sa Dinom, da su to sad prijateljski odnosi, da daleko nadmašuju odnose trener i igrač. Dok radite sa njima, morate imati neke sitne ratove. Ili su košarkaški, ili su obrazovni, edukativni. To mora, prosto mora tako da... Mogu bi sad 100 primjera da kažem, jel? Šta sam im dozvoljavao, šta nisam. Hoćete da igrate karte, hoćete, igrajte tu da vidimo svi. Nemoj po sobama da mi igra, onda je to zlo. Ili sa stola ustajemo na znak, nema mobilnih telefona za stolom, tada nije bilo mobilnih, pa je bilo mnogo lakše. Sad je mobilni telefon veliki problem za moje kolege trenere koji rade. I tako dalje, razne stvari i u porazu i u pobedi i tome slično. Prema tome, sa ponosom mogu da kažem, nema igrača, a mnoge sam trenirao, sa kojim nemam izvanredan odnos. Prosto zato što oni meni veruju. Znaju da sam im neprijatne stvari govorio, kritikovo, odmah u lice, ne sutra, nekad se oladi, nego tog trenutka. Toliko ima tema za razgovor s vama, pa ću zbog sada kratkoće vremena koje nam je ostalo malo ubrzati što se tiče vašeg sadašnjeg posla predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije. Neću sad ulaziti u ove detalje kako podržavate sportove, programe, finansiranje i tako dalje. To je svakodnevna borba, pretpostavljam. Ali pošto smo već načeli temu koja je ovdje zanimljiva bila o sportistima koji sve više iskazuju svoje mišljenje. I to ne mislim samo na politiku, znači to je moguće, što kaže Dino, malo pre daje primjer, nosi masku, apeluje na razne stvari, pomaže zajednici, ima milion načina kako su oni aktivni danas. Pročitao sam da predsjednik Olimpijskog komiteta, gospodin Bach, da je rekao da razmišlja o tome napravi sastanak, pošto znamo da povelja Olimpijskog komiteta izričito zabranjuje upliv politike, nacionalne, rasne, verske, propagande i tako dalje, da to mora da reši, jer plaši se da do toga može da dođe na olimpijadi, mada se to i dešavalo ranije u prošlosti, znamo i Black Power pozdrave pesnicom afroamerikanaca, da budemo politički korektni, se tako izrazimo. Znate nešto o tome i kako vi gledate na to? To je ta čuvena član 50 ili... Član 50, dobro. Tomas Bach jako dobro radi i mi ćemo ga podržati pošto sad izbori za sljedeći mandat. On treba završiti negdje 25. godine. Ovo što želi da napravi, to je dobra stvar, da se sistemski na globalnom nivou reše te stvari. Treba da znamo da na jednoj olimpijadi na sutrašnji dan je trebalo, ako se ne varam, da počne u Tokiju, nažalost je nema, nažalost svih nas u svetu koji se time bavimo. Treba znati da 11.000 i ja mislim 700 i nešto sportista učestvuje. Dakle, ako mi dozvolimo
da svako od njih na svoj način ispoljava svoje političke... To bi haos nastao. Da. To bi nastao opšti haos, opšta konfuzija i zato on kao pametan čovjek to ne želi. On je napravio neku odstupnicu, rekavši da, mada ni to verovatno ne bi bilo u redu, ali napravio odstupnicu da ne bi pravio veliku dramu, rekavši da sportistima ostaje mix zona, ostaju intervju i njihove društvene mreže. Da, samo je važno da borilišta ostanu borilišta gde... Samo borilišta bez poruka, bez pozdrava, bez gestova koji znače ovo ili ono. To jeste prava stvar. Iako je lepo, recimo, gledati u džudovu, kad se klanjaju i sudije i kad takmičari, kad odlaze na tatami, kad silaze sa njega. Ima sportova stvarno koji su primer. Ovo što vi radite, što Rađa priča, što spomenuli ste i džudiste, to jesu one stvari koje treba isticati u sportu, ali kad spominjemo olimpijadu i evo olimpijski komitet, da li nekada olimpijade i sportska borilišta, ajde ne preterujemo, da ne kažemo za mene ona ratna, ne daj Bože, ali postoji tu, pogotovo kod ovih većih sila, potreba se i tu dokažu. Jedna vrsta nadmetanja kroz koju ispoljavaju svoju veličinu i nadmoć. Da, metaforički gledano i to jeste jedna vrsta ratova. Svi se spremaju, ogromne pare, milione eura ulažu u to. Evo, ne moramo da idemo u Ameriku ili Rusiju ili Francusku, Englesku, te anglosaksonske zemlje jake. Dovoljno je da dođemo do Mađarske, da vidite koliko predsednik Orban ulaže u njihove sportiste, odabrane, selektovane, koji daju nadu da će da naprave nešto. Jer time se borite u stvari pobedama za suverenitet svoje zemlje. Košarka je prepoznatljiva, vaterpolo, Novak Đoković, Milica Mandić, Kukolj, šampion Majdov iz Istočnog Sarajeva. Kad kažete Srbija, to je sinonim za njih, ili kad pomenete njih, sinonim za Srbiju, za naše rvače, za naše strelce i tako dalje. Tako da, jeste to jedna vrsta, kako god hoćete, borbe za suverenitet, ja bih rekao. Da, kao što smo naglasili na početku, povelja Olimpijskog komiteta zabranjuje upliv politike, ali tu imamo i neke apsurdne situacije sada. Imamo slučaj sa novim članom Olimpijskog komiteta iz Hrvatske, koji je ni manje ni više nego bivša predsednica te zemlje, Kolinda Grabar-Kitarović, i to pokazuje s jedne strane neku nesazmeru između te poruke i ulaska takvih ljudi, a opet koliko je važan taj sport i koliko svaka država... Upravo ovo da se nadoležimo na ovo prethodno pitanje. Pa Tomas Bach je oslušnuo ovako neko mišljenje javnosti, gde su ga optuživali u nekim zlonamernim konstatacijama da MOK, koji ima 115 članova, je uglavnom organizacija starih ljudi, uglavnom muškaraca i tako dalje. Tako da je on ništa drugo nego iskoristio svoje diskrecijno pravo i postavio novih petoro ljudi, četvoro, ja mislim, među kojima je i predsjednica bivša Hrvatske Kolinda. Mislim da je to dobro i podržavamo odluku Tomasa Baha u svim segmentima, jer smo autentično, onako u potpunosti, sigurni u njegovo pravo vođenje Olimpijskog komiteta ka napred. Imamo i našeg Necu Lalovića, koji je tamo blizu Bahu, ima veliko poverenje Tomasa Baha i puno nam pomaže u radu. Mi imamo, naš olimpijski komitet ima 42 sporta, imamo 25 zaposlenih ljudi, 25 radi part time, tako da nije to lako voditi, svima nešto treba. Da, teo sam upravo to vas pitan, kakav je vaš tim? Spomenuli ste Tomasa Baha i da je on... rešio da uvede neke promene koje podržavate i vi ste tu neka vrsta trenera, ali opet ovde, znači, treba sad spojiti iskustvo, iskusne ljude, ali treba dati energiju mlađih ljudi. Pa me zanima ko je u vašem timu. Imamo izvredan tim mladih ljudi koji govore jezike, koji su završili škole. Prezentacija naša kod Tomasa Baha je bila za pamćenje. Bio je gospodin Lalović prisutan i vrh MOK-a. Čestito nam je na
procentu para koje stižu u Olimpijski komitet i prebacuju se na sport, 78%, u svim zemljama je 27%, visoko razvijeni. Imam ekipu ljudi koji su svakodnevno sa mnom, tu je generalni sekretar Đorđe Višacki, bivši veslač, već 10 godina radi taj posao, obučen, član je izvršnog odbora Evropskih olimpijskih komiteta, Damir Steiner, isto tako, koji to je... To stari ekipa, koliko jedan koji je bila misije, koja je bila... Pod Divcem. Jeste jest. Imali s njim kontakte kada ste... Ne, ne. Nisam. Dobro. I nisam ga trenirao. Tu je Žarko Zečević koji puno vremena poslednja poklanja u olimpijskom komitetu, 30 godina je bio u fudbalu, dragoceno iskustvo imamo kod njega. Tu je Boća Obradović, pošto sam hteo da promenim statut, tražio sam ženu, potpredsjednicu, to je Milica Mandić, koja je naša duša. Jel, to je sveža krv, šta kažem. Kad god zovemo, recimo ima veliki šampion koji je spreman da ide sa mnom od Knjaževca do Čikaga, Aleksandar Kukolj. Eto, to je to. Dobro, važno je da postoji... Ne mogu sve da ih... Jasno, da ih... jasno, da, da, dovoljno, ali, ali imate zajednički cilj i jedinstvo u tome što treba da ostavite. Renovirali smo našu zgradu, još ima nekih 2 meseca radova, tako da nas nije sramota da gosti iz inostranstva, gde su po pravilu olimpijski komiteti najlepše zgrade u tom gradu, da i mi našu pristojimo i da možemo ljude da dovodimo kod nas. Kao što sam rekao, ima tu mnogo tema, ali evo polako da, da završujem. Ostavit ćemo nešto i za neki kasniji period. Sljedeći put. Sljedeći put. Evo da završimo, vi ste čovjek, naravno, sporta, postigli fantastične uspehe, sada ste na, na čelu Olimpijskog komiteta, ali vaš krug nekih prijatelja, možda je to sad intimna stvar, ali vi procenite, je obuhvatio ljude koji nisu toliko, koji su se zanimali za sport, naravno, dalje, to što ste spominjali u Splitu Olivera Dragojevića, da li je to predsednik Samo, gospodin Kostić, da li je to Tijanić nekada. Da. Imate tako šaren spektar tog društvenog života i interesovanja? Pa jeste, ali njih sam nekako sticao preko košarke. Malo ljudi zna da je profesor Kostić igrao u Železničaru dole na stanici. Evo, ja to nisam znao. Pa jeste, igrao košarku... Poznaje košarku izvanredno u detalje. Voli, ide. Ide na utakmice Partizana, ide na utakmice Zvezde. Obožava taj sport. Isto tako i Saša Tijanić preko basketa i košarke. Dakle, košarka nas je... Vratio na RTS. Poznate da 25 godina niste mogli da se pojavite na Radio Televiziji Srbije. Pa nije, nije on, ali... se, da, ne, ne, istina je to. Ne, istina je da niste mogli da se pojavite. Kad sam poslao studentima... Da. Na mitingu studenata, kad sam poslao telegram, tog trenutka, i govor Žeravici, i govor pogotovo Aci Nikoliću, čuje se moj glas, ali se ne vidi moj lik. Ali dobro, nek ostane tako. Bilo pa ne volim ja puno da se pojavljam. Božo, hvala vam puno na, na ovom razgovoru. Dotakli smo mnogo toga. Bilo je stvarno meni jako zanimljivo. Siguran sam i gledalcima. Želim vam puno sreće u daljem radu, jer kako ste negde rekli, vi ne mislite da stajete. Ne mislim. Ja mislim da ako jedan čovek radi izvanredno jedan posao, da mora da proba i u nekom drugom da se malo pokaže. Ovo je sada složen posao, daleko sa manje stresa nego što je trenerski. Daleko. Imam ja ovde stresova i problema, pogotovo oko novca. I tako dalje, ali eto, ja sam to... A da li je klupi za uvek odzvonilo košarkaškoj ili to, negde to tinja u vama? To se i ja pitam i nemam odgovor trenutno na to pitanje. Vidjet ćemo. Ako me zdravlje posluži, vratit ću se. Isto, hvala vam puno. Bio je ovo Božidar Maljković, a vi ste gledali emisiju Sportlight.